Dobro veče, dobrodošli u veče sa Ivanom Ivanovićem. Večera sa vama Svetlana Ceca Bojković i Nikola Pejaković. Zabavlja vas Ana Štajdohar sa bendom. Sa nama se igra Srđan Timarov. A sada, naš giga, vaš domaćin, Ivan Ivanović! Dobreče. Demonja, čini mi se da onaj klovan iz onog filma It obuhvatio Anu. A? Anu koja nosi ovu footlocker haljinu. Ne, ne, lepo izgledate, koleginice, večera. Zaista zadovoljstvo je gledati u mog kolegu Kiću. Dobro, krećemo od sporta. Može, lepe vesti. Rafa Nadal se ženi sledeće nedelje. Tako da buduća supruga kako se nadala, dobro se udala. Ono što je važno, ono što je najvažnije u stvari je da Nadal sada ima dva dupeta za čačkanje. Može i njeno da ovo. Ostanite sa nama večeras i posle reklama, sada idu reklame, rešio sam da stavim reklame na početak. Da može? I onda posle gledate celu emisiju, to nema nigde, verujte mi, osim kod nas, ovde, baš u ovom studiju. Zabavljava nas Ana Štajdohar, pratite bend Ana Štajdohar, ostanite sa nama, vidjet ćete neverovatne priloge, neverovatne montaže, fenomenalne goste, Ceca Bojković, koja sa nama, Ana Stanić izvodi premijernu svoju pesmu, Ludilo! Ana Štajdohar! Ostanite sa nama. Još nisam počela da igram dovoljno baba. Nemojte da igrate baba. Ali tu smo negde. Da se kaže, izdominirala sam scenu. Da. Ovo je stvari deo jednog stiha, naslov predstavlja. Jao. Cijelo telo tu me boli, moj život kurac gole. Ali neće biti boljeg života. I da li ste mislili na seriju ili... Mislila sam i na seriju, mislila sam i na život. A on je čovjek ovako krenuo... Da se guši. Možeš reći kao opozicija u Srbiji, ali ne i tokom seksa. Puko je! Pa dokle će Vesić da nam seče šumicu? Ako prođemo pored Vesića, seri, moj golube beo. Veliki naslov u novinama. Brnabićeva postala član SNS. Vajda članica. Stari, nema veze. Ana Brnabić kaže... Realno svejedno. Ana Brnabić kaže, SNS se samo šalio, ništa od teleporta i letećih automobila. Većih plata, penzija, manjih računa, jeftinije goriva. Vreme za broj nedelje. 1. Uvod sam ovo rekao. Ukupan broj dece na planeti kojima je predsednik države preporučio da piju rakiju umesto piva. 98,2. Verovatnoća da je Bora Čorba jedini čovek koji je za života i ušao i izašao iz legende, izraženo u procentima. 86,3. Verovatnoća da će nakon rekonstrukcije pobednik imati debele usne i naočare, izraženo u procentima. Da. Šta je još bilo novo? Da, u Pahomijevom telefonu pronađene lascivne poruke i fotografije golih muškaraca. Pa on svi isto ko Krleuša. Da. Ima li Pahomije mladež? Dobro, nije bitno. Zakucao se u fontanu na Slaviji. Hteo da čuje pesmu do kraja, pa mu se zavrtilo u glavi. Šta da radi čovjek? I razbio nam je fontanu sve.
Aleksandar Vučić je rekao, nikada neću dozvoliti da neko ponižava Srbiju. Ne trpi čovjek konkurenciju, pa to ti je. Samo on! Ja sam te rodila, ja ću da te ubijem. Aleksandar Vučić je također rekao, interes je da širimo mrežu prijatelja. Pa ovaj ko da je Avon Dama, a ne predsjednik države. Piramida. Uglavnom, mi predsjednika sve slušamo, zato smo i pokrenuli Facebook stranicu. Da vas podsjetim na to, na Facebooku smo Veče s Ivanom Ivanovićem, zvanična stranica, krajnje originalno. Ovako izgleda fotografija. Nemam pojma zašto ova trojica tu, ok, to je... To ćemo da rešimo, rešit ćemo to, ja se izvinjam svima. Vreme je za najnovije vesti. Uklonjen pobednik da ne bi podsjećao da smo nekada pobeđivali. Zarad obeležavanja 105 godina od Kolubarske bitke, Beograd preuređen da podsjeća na istu. Električni trotineti sve više deluju kao dobra ideja. Beograd toliko dobro funkcioniše da je zamenik gradonačelnika imao vremena da napiše knjigu. Opširniju vestima u 11. Da, ludilo je u Beogradu, ne znam kako vama deluje grad. Da li imate vremena da odete do grada? Da. Wow, što je zanimljivo, majke. Kad pomislim da sam se bunio protiv ovoga pre godinu dana, sramota me, majke. Toliko se lepo družimo, svi smo tu zajedno. Grebemo kola jedni drugima, spominjamo majke. Neviđeno je dobro, majke, baš je super. Baš je super. Aleksandar Vučić javno pred novinarima otvorio svoje srce, a tamo ništa. Da. Savez Ivice Dačića i Palme na klimavim nogama. Kratke, a debele. U novinama... U novinama pišu da ćemo uskoro vozom putovati od Beograda do Novog Sada za pola sata, a od stana do železničke stanice za 3,5 sata. Vreme za zanimljive činjenice. Dobar san je bolji od seksa, kaže 46% žena. Seks je dobar san, kaže 100% Baneta. Predsjednik Vučić je dokazao svoje tvrdnje da je uvek spreman za dijalog i da za njega nema teških tema kao što je razgovarao sa decom o alkoholu. Mačke žive sa ljudima oko 7000 godina. Tada su pripitomile prvog čoveka da ih hrani. Novinar i N1 nisu pušteni na otvaranje vetroparka Čibuk 1 jer se bore protiv vetrenjača. Na promociji knjige Gorana Vesića nije razgrbljena knjiga, ali je malo nedostajalo da bude razgrbljen autor. Bila dobra promocija. Ličila na grožđebor u Topoli. Ponovo se puca u Kašmiru. I daleko je udobnije nego kad se puca u običnim vunenim džemperima. Đorđe... Kao za svakog po nešto, malo moda, malo estrada. Đorđe Balašević priznao da je Boža zvani pub njegov deda. Konačno, pošto već dugo niko o njemu nije čuo ni reč. A, 75-godišnjeg Milojka iz parova prevarila mlada supruga. Da oprosti može, ali da zaboravi, to može još brže. Gagi Đugani odbija da poveruje da se Anabela razvela od Atijasa. Jer ko bi se normalan odrekao stana, hrane, kupatila? Tako. Dača i Kodinović. I, žurim na put, nemoj da tapšete, molim. Dača i Kodinović je Natašu prevario sa stomatološkom sestrom. A pokazalo se da mu je više trebala sa ortopedije. Da... Koristim priliku, pozdravim Dačija Kodinovića, našeg velikog prijatelja, brata, koga volimo i poštujemo i povremeno pomenemo. Goga Sekulić promenila čitav tim saradnika i angažovala Bubu i Džalu. Sad će da zvuči ko razglas u Maksiju. Vreme je za Vesti iz budućnosti. Gledate Vesti za 18. oktobar 2029. godine. Srbija je otpočela proizvodnju struje generatorima na aplauz Marka Đurića. Prilikom svake rečenice predsjednika Vučića, Marko Đurić aplauzom proizvodi energiju od 200 megavati po udarcu, što je znatno više od vetroparka Čibuk 1.
Beogradski pobednik konačno vraćen nakon rekonstrukcije. Spomenik je vidno modernizovan, laser iz očiju dobacuju sve do Stare Pazove i smenjuju se u 8 boja. A sa zvučnika i zadnjice se svakog dana, tačno u podne, čuje obraćanje predsjednika Vučića narodu. Saša Matić dobio je Nobelovu nagradu za mir jer je uspeo da pomiri Acu Lukasa i Acu Pejovića. Lukas je sada ljut na njega zbog toga. Bane Trifunović još uvek pod oprezom. Trifunović je odbio ulogu Raskoljnikova u komadu Zločin i kazna jer postoje realne šanse da u Srbiji bude osuđen zbog ubistva babe. Bitna vest koja je upravo pristigla, veći broj beogradskih opština bi danas mogao ostati bez električne energije na kraći vremenski period, jer Marko Đurić ne zna kada tačno da otpočne aplauz. Gledali ste vesti koje će biti. Dobro. Kako vam sviđaju vesti? Realno kidemo, bolji smo od ovih televizija s nacionalnom frekvencijom. Da. Kija je napala Slobu kuhinskim nožem. Bio je tup, a i nož. Kija i Sloba su se potukli u 5 ujutru pijani sa kuhinskim noževima. Za ljubitelje zadruge ovo mu dođe kao neki derbi, majko. Ja jedino šta ne shvatam, evo tu ima ono, domaćica verovatno mnogo. Kuhinski nož, on ima špic gore, tako, kak je već zima, da li je tup? Možeš nekoga da ubodeš ako ga... Ne znam kako ga je promašilo, uopšte mi nije jasno. Ja bi, ne, ali gotivno bi bilo da ga je baš ubola, da on krvario, da ovo, da ono, pa da ga komšije spašavaju. I da se sve to snimi, da se sve to snimi, ne može u stvari mora da... Dobro, ne vezi, počnemo o tome, ajde, nije... Darko Lazić ide na liposukciju da se reši Sala. Nezahvalnika, Sale mu je sve dao. Tinejdžerke stavljaju super lak na usta da bi izgledale punije. Rano je sada, deco, ali kad budete u braku, lepak na usta će da bude odlična ideja. Odlična ideja! Evo da, dočekate zlatnu svadbu sigurno. Veganka prijavila prijatelje policiji, hranili je mesom dok je bila pijana. Tako i vi čekamo da Bane se napije pa da mu čitamo knjigu. Vreme za horoskop. Horoskop. Ribe. Posao. Na poslu vam je zabranjena konzumacija alkohola dok radite. Na sreću, uglavnom ne radite. Zdravlje. Da je vegetarijanstvo dobro, ne bi se ljudi kojima ne radi mozak zvali biljke. Ljubav. Toliko ste romantični da ste supruzi pridržali vrata, a uopšte joj niste rekli da požuri. Ovan. Posao. Zatekli ste kolegu kako ne radi ništa. Verujete u timski rad pa ste mu se pridružili. Zdravlje. Vegetarijanci jedu malo, ali prežive jer se zapravo hrane tuđom pažnjom. Ljubav. Supruga vas je poslala samog u radnju i evo, nije bilo potrebno ni 15 SMS poruka da se setite šta je sve trebalo da kupite. O, da! Ne znam da li sam vam rekao, Goran Vesić je napisao knjigu o Beogradu. Da, koliko je kopao, na kraju iskopao inspiraciju. Mnogi mediji su javljali da se na promociji knjige Gorana Vesića desio incident. Da, Vesićeva knjiga. Posle... Posle promocije Gorana Vesića je pojurila masa u Knez Mihajlovoj, a on je pobegao kolima niz Vasinu, do Trga Republike. Odatle je bežao peške jer su neki radovi, pa ne može kolima. Mora da... Naravno, kao što znate, mi imamo ekipu uvek i svuda, tako da imamo i snimak ovog događaja. Shame. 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 Cunt! Shame. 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 Shame.
saobrazno. A tabloidi pišu da je opozicija palila knjigu Gorana Vesića na sred ulice u centru Beograda. Koje ulice u centru Beograda? Koje, brate? Koje ulice? Gde? U svakom slučaju, iz opozicije su demantovali da su hteli da lupaju šamare Goranu Vesiću. Realno, za to čovjek treba da ima obraz. U svakom slučaju, čitao ovaj cirkus i njegove dobre i loše strane dugujemo samo jednom čoveku. On mi na kraju krajeva omogućio i Gorana Vesića. Kao da ga je lično pravio. Vreme za žurnal! Aleksandar Vučić je izjavio, spreman sam da predam vlast ako me neko pobedi na izborima, a ne verujem da može. Ne može, predsedniče, u pravu si, predaj vlast bez izbora. Predsednik Vučić o sastanku sa Grenelom izjavio, niko nam ne nudi podelu, niko nam ne nudi ništa, mi smo jedna velika hipnotisana gomila. Predsednik Vučić u Čibuku otvorio najveći vetropark na Zapadnom Balkanu. Investicija je vredna 300 miliona evra, a ako ne bude bilo vetra, predsednik će da duva. Da. Prije svog vremena, ja možda čak ima već i godinu dana, uveo sam rubriku Biser nedelje. To je tako mi delovalo kao dobra ideja da se malo zezamo i ne znamo, ne znamo. I onda se ispostavilo da se ta rubrika puni neviđeno brzo i neviđeno kvalitetno. I ja sam mnogo srećan zbog toga, tako da imam veliku čast da najavim Biser nedelje. Moram otkriti zašto smijem. Ja mnogo volim televiziju, okej? Baš mnogo volim televiziju. I ono što najviše volim na televiziji, to su ovi trenuci u kojima ja mogu nešto kao se ozbiljim i napravim glas, a vi svi ovako... Šta će sada kaže? Ja u stvari nemam šta da kažem, razumite? Samo sam htio da najavim... Samo sam htio da najavim Biser nedelje. I majke mi nekad... Treba da vas snima čovjek da vidite kako publika izgleda odavde. Okej? Da. Sve u početku je kao... Onda polovina kao... Okej. I onda ja nešto kažem da više kako. Vreme za mesto broj 3. Ovo si ja, Patrice. Ne u ostavu, taj sobu. Tajna soba, ima kamere, dve. Kod Merlina! Kod Merlina, ali, evo. Alo ljudi, ali ja pričam srpski, samo erekcija, ovde krenula, i to je to. Samo ovde, može ovde, šta me ne brije. Neće u ostavu. Ovde, evo, ajde. Ajde, ajde. Ajde, ajde. Ajde. Kakav obskurni događaj, a? Nacionalna frekvencija. Da, nacionalna. Dobro, rekli smo sve što smo imali o nacionalnim frekvencijama, to je postalo irelevantno. To su džubrišta, nisu televizije. Ali, htio sam nešto da vam kažem, sad je najveća polemika, Marić tvrdi, to se nije desilo. Sad si kao kako nije kad smo videli. Stvarno se nije desilo. Znači, ja sam pregledao ovaj snimak nekoliko puta, zoomirao sam. Ne, mislim, dečko nije skinuo gaće nikada, ali to u stvari nije bitno. Šta je ovde važno? Oni su osmislili da ovo urade, da bi kao podigli neku gledanost. I sad je dobar trenutak ponovo da se zapitamo šta s vama nije u redu koji gledate ovaj program. Iskreno reći ću vam nešto. Ako gledate ovakve programe, niste bolje ni zaslužili. Uopšte niste bolje ni zaslužili. Okay? Tako da evo, možemo tu njihovu špansku seriju da ubrzamo. Pošto zaista ne bih volao da nas neko pravi budalama, da sad kao Marića zovu da ga ribaju u REM, jeli, kao Mariću, kako ste mogli, ovo je, kolega, nije profesionalno i tako dalje. Znači, nacionalne frekvencije su pretvorene u džubrišta. Marić je ovo organizovao da bi digao sebi rejting. Ako je uspio da digne rejting, vi ste krivi za to. Ako gledate ovo, vi ste potpuni idioti, sram vas bilo. Idemo dalje! Mesto broj 2! Popiješ ti nekad luka? Još te nadaju. Rakiju ne, ali pivo da. Pivo voliš? Bolja rakija od piva. Reklamiraš pivo, a? Bolja. Zdravija, zdravija. Luka, bolja rakija od piva, veruj mi.
Ti domaću šljivu da uzmeš odavde, bolja ta rakija nego pivo. Slušaj mene. Bar za to. Ja već pijem rakiju pomalo. Ti piješ rakiju pomalo, a? Baci kusku. O, si jak. Kakav obskurni događaj. Joj. Dakle, mi imamo predsjednika koji objašnjava detetu, rakija bre, rakija, to je za slabiće bre, odnosno pivo. Rakija je prava stvar. Ovaj mali već hoće da se dodvori, tu vidite u tu psihologiju, šta se trenutno dešava. I on već pijem pomalo rakiju. Pa zato ti Kevin Čali idu kod socijalnog radnika, sine, razumeš, to nije u redu. Nemo šta predsjednik da odredi da je okej da deca piju rakiju. Ovdje meni smeta više stvari. Prvo, naši maloletnici su visoko kotirani na svetskim listama po upotrebi alkohola i narkotika. Ovakve stvari kada su mali mogu samo da pogoršaju situaciju i da ih motivišu, da i mi kažemo da je to u redu da piju ili da se drogiraju. Nije u redu da pijete i da se drogirate. Mi matori to ponekad radimo, to jest pijemo i to isto nije u redu, radimo to zato što smo budale. Ali vi ne smete nikako. Posebno niko ne sme da vas nagovara na to. Posebno na to ne sme da vas nagovara predsjednik države. Ovdje ću da ubacim i lični jedan moment koji mi je vrlo važan. Kada smo svojevremeno, ima jedna 3 godine, Bane, ne znam da li ste i tad radio emisiju. Imali smo, pitali smo decu kao šta je to narodni poslanik i da li verujete predsjedniku. Digla se neviđena dževa. Zaštitnik građana je to, Saša Janković je tad bio, je to proglasio zloupotrebom dece u političke svrhe. Sve je krenulo iz Informera koji je napisao to. Onda je i NUNS čak rekao da sam ja zloupotrebio decu i da to mora da se kazni. REM nam je izrekao opomenu, zabranili su nam da imamo decu u emisiji. Pa gde ste sada, šmekiri, zaštitnici dece, branitelji morala u Srbiji? Gde ste sada? Čekamo vas! Čekamo vas! I na mestu broj 1! Na mestu broj 1, moj dragi Vesić Goran. Sigurno je poželeo da nije pešačka zona. Kako sam ja video ovaj događaj, pošto je prošlo nekoliko dana evo do moje emisije, ja ne podržavam nasilje, to znate. I međutim, ovde nasilja nije ni bilo. Bilo je dranja i vređanja, što je manje više normalno. A zašto je normalno? Ljudi koji žive van Beograda, čak i vi koji niste mnogo u centru ili šta već, morate da shvatite, Beograđani su maltretirani i zlostavljani od strane ovog čoveka svaki dan poslednjih godinu dana. Bukvalno nam uništava život. Mi živimo u jednom nemogućem gradu u kome nam treba sat vremena, gde god da krenemo treba nam sat vremena. Ne funkcioniše nam gradski prevoz. Onda nas blokiraju taksisti. Ulice su nam raskopane, ruše nam se kulturno-istorijski spomenici. Ovo je minimum pažnje koje su pošteni Beograđani mogli da pruže Goranu Vesiću. Ja sam mu rekao ovde, sa ovog mesta, ne volite druže niko i niko te nikada neće voliti. Brukaš ovaj grad, brukaš svoj grad iz kog si došao, brukaš svoje ime i prezime i brukaš stranku, Srpsku naprednu stranku koja te postavila ničim izazvano da se ti nešto pitaš u Beogradu. Pa ne znam, povrh svega uzmeš da napišeš knjigu o Beogradu. Ti ne znaš ništa o ovom gradu, apsolutno ništa ne znaš o ovom gradu i to je uzrok tvoje tragedije. I nadam se da to neće dugo trajati. Mislim, ti na ovo mesto na tom. Eto, to je bilo to. Imamo specijalni pozdrav, treba mi sada zaista jak aplauz. Veliki pozdrav za Teodora, sina Nikole Pejakovića koji je polomio ruku. Znam da nas gledaš, obećali smo da ćemo te pozdravimo, želimo ti brz oporavak, šaljemo ti veliki poljubac. A sada sa nama Ceca Bojković i Nikola Pejaković za 3 sekunde, ovde. Večeras imam fantastičnu gošću, uvijek je lepo vidjeti je i inače, a pogotovo u ovom studiju sa nama, Svetlana Ceca Bojković! Hvala!
Deci, dobro večer. Dobro večer. Dobro mi došli, baš mi je drago da vas vidim ponovo. Da, bolje vas našla. Da, mi smo se sreli letos, kratko. Jao, da, u Rovinju. Da, divno ste izgledali. Ja mislim da sam to već rekao i tada. Mislim da sam sad lepša, zato što sam se našminkala. Ne znam, meni ste uvijek lepi, nemam pojma. Sad to ja cijel život znam za vas i uvijek ste lepi. Tako da hvala, divim hvala. Se na tome. Povod nam je predstavu Teatru na brdu, Cijelo tijelo tu me boli. Da. To je predstava koju su ovdje spominjali u mojoj emisiji Andrija i Kolja kad je bio i tako dalje. Evo nas konačno predstava treba da izađe. Vi igrate jednu od glavnih uloga, tako? To su tri uloge u stvari. Pa to su tri uloge. Tu su Raša Vujović, Andrijana Oliverić i ja. Ja sam naravno mama. Majka, da. To mi je nešto zapalo posljednjih godina igrate. Pa nekako mi je vreme, ali znate šta, još nisam počela da igram dovoljno baba. Nemojte da igrate ali baba. Ali tu smo, tu smo negdje. Pa znamo li kad vam nije bilo vreme da igrate majke, davali su vam često uloge. Jeste, i to je bilo jako dobro, zato što sam ja na vreme se prilagodila godinama koje dolaze. Da, da, to je stres za glumce. Pa meni kažu, nije bio. Zato što sam rano počela rano krenuli, u boljem životu još da igram majke. Pa to je, Boris, koliko je Boris mlađi od vas, 8 On godina? On je samo 8 godina. Pa da, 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 to je da, ali ne vidimo se. Da se vratimo na to kad je... Šali se malo, mislim, on je divan tip. Kad je premijera predstave? A, ovo je drugo. Ovo su neke vaše fotke, da, mi to ovo mi razgovaramo. Ovo je iz moja ti, tu igramo da. Babe, ali ono, da. Kvazi, kvazi babe, znate, da. Da. Premijera ovog našeg komada, Cijelo telo tu me boli, bit će 24. Koliko znam, oktobra. To će možda biti malo zatvoren krug, ali ona onako velika premijera. 25. repriza 26. oktobra. Teatar na brdu. Teatar na brdu, da. Znaju već svi, zato što mi od prvog dana Teatar na brdu promovišemo sve predstave u ovoj emisiji. Bravo. Meni je čitav taj projekat bio veoma interesantan i divim se i Andriji i Viktoru koji su to pokrenuli. Zahvalan sam i vlastima koje su im pomogle da to mogu da urade i nekako mi je to jedan od retkih svetlih primjera da u ovom gradu nešto može po pitanju kulture da se pokrene napred. I gledao sam predstave, dobri su uslovi, bar odavde gde je publika, ne znam kako je vama glumcima iza. Pa dobro, jako dobro. Pa znate šta, to vode naše kolege glumci, tu je pre svega Andrija, tu je Viktor Savić, tu je Andrijina Sandra. Sandra, da. Da bome, tako da mi smo iz istog jata. Pa razumijem vaše probleme. I onda glumci imaju solidarnost prema glumcima, tako da je što se toga tiče, evo, moje iskustvo za sada, posle mjesec i po dana probanja. Sve kako treba. Sve kako treba. A kažete vi meni, kako je vaše iskustvo sa tim mladim glumcima? A, sa mladim glumcima super mi je iskustvo. Ja jednostavno volim da radim sa mladima. I znate ono što je lepo u našem, u našoj profesiji, mada to baš ne volim da kažem da je neki to izraz profesije ili posao, ali ajde, ne znam kako drugčije. Da kažem, uslovno, u našoj profesiji je jako lepo što kod nas nema ni tetke, ni čike, ni gospođe, ni drugarice, nego se oslovljavamo imenima, vrlo često smo na ti i te razlike u godinama se brišu, nego se nekako obraća biće biću, a jako mnogo u tome pomaže humor. Da. Jel vi proizvodite humor ili ste bolja publika ili ste bolji izvođač humora? U tom svakodnevnom životu vas pitam. Pa ispalo je da nisam baš loš ni izvođač. To je dobro. Ono što je meni interesantno kod glumaca, to sad što ste vi rekli, ja sam to davno primetio kod glumaca. Da, i to mi je najfascinantnije. Nekako, bez obzira kolika je razlika u godinama i u statusu, stariji glumci su uvijek divni prema mlađim i uvijek ih nekako prihvate na svoj nivo. Čini mi se kao da im olakšavate, valjda zato što znate... Ne, ali oni nama olakšavaju, znate, oni nas podmlađuju. Ja zaboravljam vrlo često koliko imam godina na moju sreću, da bome. Tako da uz mlade prvo istu vrstu humora, ako hoćete isti iste slengove, isti argo koristimo. Ja prihvatam sve što dolazi od mlađih. Recimo sad je u modi da se kaže izdominirala sam scenu. Da, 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 da. Da, meni se to jako dopada. Ili umjesto kad je bilo ono nešto fenomenalno ili ludilo, kaže se brutalno. Brutalno. To je brutalno. Super. Ja prihvatam. I ja sam primijetio da kad nešto nekome odgovori, onda kaže uo sam ga rešila. A, to je novo. Kupujem. Da, uo sam ga rešila. To mi je nešto rekao, i ja bama sam ga rešila. To je kao... Znači, rešila. Da, da, da.
Kupljeno. Kupljeno. Zapamtite to. Htio sam još nešto da vas pitam. Tamo u Banja Luci ova predstava se već igra i strašno je popularna. Mm-hmm. Jel se osjeća mali pritisak među vama? Da li možda Kolja ima neki pritisak da mora prevaziđe sebe ili da... Ne, Kolja je super. Kolja je potpuno jedan fleksibilan, duhovit čovek i... kako bih rekla, renesansan. Da, pa dobro, i on kaže za sebe da je sad u renesansi. Nisam znala, ali evo, to je moj zaključak, a poznajemo se od skora. Mislim, lično se od skora poznajemo. Znači, on je napravio tu predstavu u Banja Luci i mi smo dobili taj tekst. E sada, to je... ne bih sada pričala o jeziku, jer to je sramota, pošto mi svi govorimo isti jezik, o tome se govori i u ovom komadu, ali je neki lokaliteti. Sleng možda. Sleng i čak vrsta humora. Mi tu neku, kako da kažem, vrstu humora vezujemo nekako za Muju i Hasu, znate. Da. Što je jako duhovito i mi volimo te viceve, ali bi mi za našu publiku morali ipak, kako se to mi je vaš dramaturg rekao, da lokalizujemo. Da, ja sam naučila i taj izraz. Inače, on nije dramaturg, on je pijanac koji radi za mene, znate. Jeli? Šali se. Ali stvarno nije dramaturg, on je politikolog. Dobro, on ovdje je u funkciji. Jest, ovdje je u funkciji mog saradnika za intervjue i radi jako dobar posao. Pitanje Dragan Otašević, moj i prijatelj, ne samo saradnik. Tako da... I divan čovjek. Vrlo simpatičan čovjek, vrlo. Jest, jest. Znači da ste kratko vremeno bili s njim. Je li pio? Nije? Pa popili smo po viski. A po jedan samo? A pa dobro, to sve objašnjamo. Da. Inače, on voli da sedi s gostima za emisiju po 5 sati i da popije celu flašu. A, to nisam... Da, i onda Bog ti pita šta on priča gostima o meni. Ko zna kao, uđe da... O, je ovakav, on je onakav. Ne, nije bilo šanse. Nije bilo to, dobro. To mi je onda drago. Da li možemo nekako da kažemo ljudima otprilike o čemu se radi u predstavi, a da ne otkrijemo previše? Pa, predstava je komedija kao prvo. I to, ali komedija posle koje će publika imati i da porazmisli. Ne znam sada da li dalje da vam otkrivam. Pa, dok li hoćete... Lagani kao zaplet i onda kad je nama najslađe vi... Da. Lagani je zaplet, tu je majka i sin koji ne radi. Majka se naravno kao svaka majka koja je ostala sama sa sinom, trudi oko njega, želi nekako da ga uposli, daje oglas i dolazi mu, daje oglas da on daje časove matematike. I onda dolazi jedno biće žensko, vrlo čudno. Tu predstavite. Da. To je to. Da, uzima časove. Da, dobro. Dakle, 24. oktobra i, kako ste rekli, drugi datum? 25. i 26. 25. i 26. Izvinjam se, 25. smo rekli malo... Mogu li, izvinite, ovo mi je cedulja, ja, da. Ovo sam dobila od Andrije, ovako. Da kažem da se karte kupuju na blagajni teatra na Brdu od 16 do 20 časova ili online, je li tako? Tako je, online. teatarnabrdu.rs. Brutalno ste odradili. Brutalno, dominirala. Brutali ste. Ja sam se sad rešila. Dobro, ja ću to da uzmem sada ovako da stavit ću ovdje, meni svoj džubre stoji ovdje u stolu. Da. Šalim se, nije. Pa ne, ljudi se pitaju, ima samo kablova i to je to. Da. Htio sam da vas pitam nešto, sad to spomenuli ste, opet ste majke, igrali ste majke mnogo. Znam da glumci, uglavnom kada dolaze kod mene, kada ih pitam o karijeri, svi imaju zajedničku jednu crtu da su roditelji bili protiv toga. Kada su oni htjeli. Sad, znam i da je vaš otac pre svega bio. Da, i mama isto, ali tata najviše, da. Međutim, vi ste onda došli u situaciju da vaša ćerka upisuje glumu i kako je mama tada to delalo? Šta ste joj rekli? Pa ja sam se naravno bila uplašila. Bila sam začuđena da ona uopšte je pokazala interesovanje za to. Jer za razliku od mene koja sam od detinjstva to želela, Katarina nije to tako, zato što je njoj bilo sve normalno da se kreće među glumcima. Da, da, da. A za mene je to bio neki potpuno čarobni svet. Da. I onda sam se jako iznenadila i uplašila, ali ja sam se zarekla i pre nego što sam dobila dete da ću sve raditi suprotno u vaspitanju nego što su moji roditelji. I tako sam i postupila. Tako da nisam htela da je odvraćam, ali sam joj samo predočila što je roditeljska dužnost. Šta sve može da je čeka i
Ona je pošla tim putem. Da li je istina da je uradila master na režiji ili da radi master na režiji? O, da. Završila je master na režiji. Doduše, čeka se samo još komisija da pogleda, ali premijera je izišla, da. Da, pa dobro, super. Ova premijera je bila nedavno, 30. septembra u ateljeu 212, kome se zove Noževi u kokoškama. I to je bila njena prva režija, zapravo diplomska. Tako da, ja sam, kako da kažem, jako poštujem tu njenu upornost i studioznost i životnu borbu, ako hoćete. Nema, naravno, tako da ne. Da. Jel mislite da... Koliko ste uticali na to? Da li imate taj osjećaj? Koliko sam ja uticala? Pa ne znam. Ja sam, naravno, u vaspitanju nastojala. Da, jer pazite, vi kao roditelj šta možete? Možete jedino da opremite dete, da se bori u svom životu, dalje više ništa. I da se molite Bogu. I da se molite Bogu. Mada živimo u vreme kad se mnoge stvari kupuju. Ja sam malo prebašavao, niste čuli. Kupuju i nameštaju, ali... Ja sam rekao, neću dati pare svom detetu uopšte, nikad. Pa ne, ali kažem, kupuju se, kao što vidimo, diplome, doktorati, kupuje se svašta. Sve, da. Kupuju se radna mesta i tako dalje. Ja sam živjela u drugom vremenu, moja čerka je također odrasla u drugom vremenu i mi smo ljudi iz prošlog veka. Iz prošlog veka. Ali, znači, u toj situaciji mi kao posljednji Mohikanci nama ostaje da svoju decu opremimo, da se bore u životu, da uče, da znaju i da se bore za afirmaciju svoga znanja. Tako je. Izdominirali ste. Ja ću dati te trenutke kada je pravi moment za tako. Sviđa mi se to što ste rekli. To mi je jedan od mudrih stvari koji je izgovorio ovde na temu roditeljstva. Na tragu je one izreke bolje da nekoga naučiš da peca nego da mu pokloniš dve ribe. Da ga nahraniš taj dan. Tako da je to, mislim da je to jako važno. Sada ti mu na glumu, našao negde podatak da vam je Madame Saint-Jean bila veoma bitna tačka u karijeri. Da, to je bila neka prekretnica moja intimna, jer ovako, ja sam do tada, to je bila 85. godina, 22. tačno se sećam datuma, 22. novembar, dan Narodnog pozorišta. Ja sam tek prešla iz Jugoslovenskog u Narodno pozorište, u angažman, i to je bila moja prva premijera. To je inače uloga koju je maestralno igrala Mira Stupica svoje vremeno, u režiji Bojana Stupice i ja sam to gledala kao devojčica od 14 godina. To je bilo vreme pozorišta gde su se karte kupovale kod tapkaroša. Da li vi to možete da verujete? Ja mogu, da. Ja imam godina. A nemate. I toliko ni blizu. Sećam se recimo 80-ih godina da je bilo nemoguće naći karte za neke predstave u Beogradu. Zaista nemoguće. A ovo su čak igrali u Narodnom popodnevnu predstavu, da kažem, nije baš matine prepodne, ali matine popodne i uveče. To je bila dosta dugačka predstava i oni su, boga mi, to tako radili. Ja sam išla, jedino smo mogli moji roditelji i ja da nađemo, oni su kupovali, da nađemo karte za tu popodnevnu predstavu. Ja se toga sećam. I sada ja prvi put, prva moja uloga u Narodnom pozorištu je ta. Kažem, do tada sam bila 16 godina glumica i bila sam vrlo mažena i pažena i od strane kritike i od strane publike i od strane teatra. To je bilo vreme kada se o mladim glumcima mnogo više vodilo računa, kad su se negovali, kao kad uđete u sportski tim, pa neće da te drže na rezervnoj klupi, nego te stavljaju na teren. Tako je nas Bojan isto, ajde, ne znaš da plivaš, ajde u bazen pa nauči. Znači, uza sve to što sam bila pažena, mažena i prihvaćena i negovana u teatru, ja sam osjećala da nisam, kako da kažem, kao ono iz jajeta još onu ljusku da probijete i da izađe pilence gore. E, to mi se desilo na premijeri Madame Saint-Jean. Znači, šta je bilo? Ja sam u stvari prvi put, posle toliko već 16 godina intenzivnog rada, doživela osvešćenje. Da sam ja osvestila u sebi šta ja to mogu. A šta vas je dovelo do te emocije? Koji trenutak ili uopšte... Dugačak rad, to je kontinuitet, to ne može tek tako. Da li se što desilo baš u toj predstavi, u tom liku? Pa, znate šta, ne mogu da kažem da je to. Da ja nisam imala naslaganih onih 16 godina, to se ne bi desilo. Ali sam imala, to je kontinuitet i onda odjedan put se otvori. Trešnjica na vrhu. Jeste, i onda je počeo moj najlepši period koji, hvala Bogu, traje još uvek. Da.
Da. Počeo je period baš onako radosti igre, eto tako da kažem. Što u principu i treba da doživi svaki glumac da bi mogao da bude srećan sa svojom profesijom, koja je toliko teška i naporna. Ako ste saglasni, pogledamo insert iz te predstave. Imate? Pa imamo ga, nije nekad tehnički nivo inserta, nije baš da, ali ajde. Nije snimak, Bog zna kakav, ali ajde. Bože moj, mislim da će... Tu su mi divni partneri bili. Petar Kralj i Peca Edus. Svi su da došli govorili da ste grozni, da ste ružni, ali ja ne. Ja sam uvek rekla, jao Bože što je lep ovaj čovek. Pa da dođe da mi traži ovo litko, pa da izvinete, pa dala bi mu i ostalo. I tako jedno jutro donela ja vama veš. Jao, ja se sva onako nacinkrotila, nacifranama, spremno samo do kresta. I popnem se ja na taj vaš peti sprat i dođem do pred vrata. I sad ja kuc, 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 čujem slobodno, otvorim ja ona vrata, a vaše veličanstvo sedi kao sad vi tu za onim starim, ružnim pisaćim stolom. I nabili ste bili nos u neke mape. Ja kažem, ja sam poručniče, donela sam vam veš. Pa dobro, kažete, spustite tu na komodu. Ama neću, kažem, poručniče, na komodu, neću. Samo mi radite, spustit ću ja to ovde na krevet. I šetke se levo desno. I lupke je onim potpeticama. I očešem se još je dare da ovu vašu stolicu, vi ništa. Apsolutno me ne zapažete. Tu rekao, Boga mu Božije, ja da izvinete kom uva zunzara. Pa rekao, pa šta ću sad da radim, mislim, moram malo da kresnim, onako malo žešće, ne bi li se ovaj ovde zapalio. I sad, kao meni vrućina, ja prođem još jedare, pa skinem onu maramu, pa ladi se malo ovde, ladi se, zalađuj se, na sve strane se zalađuj. Pa rekao, Boga mu Božije, da će li ovaj čovjek da ostavi ovu svoju geografiju? Računam da pogleda malo ovu moju, jel? A vi ništa. Vi samo još dublje nabiste nos u one mape. E, kad je tata stvar, naljutim se ja, vežem opet onu maramu, pokupim ovu korpu, dunem još jedare besno ovako u vašem pravcu i vratim se kući kao što sam i došla. Ostala sam čedna devojka, puna vrline, ali verujte mi, bila sam duboko nesrećna. I posle kažem sebi, pa šta da radim? Pa tako ti je to sa osvajačima! Ovo stvari nije iz predstave. Dakle, nije. To je monolog, da. Monolog, da. Posleće 50 godina karijere Mije Aleksića. To je bila, da. To je bila proslava 50 godina glume Mije Aleksića, da. I onda videli ste Miru Stupicu, Radmilu Bakočević, da. I mi smo to bili na sceni Narodnog pozorišta i u njegovu čast smo govorili svoje monologe, da. Ono sad što mene ovde interesuje, nisam... Moramo da uvodimo kolju već, ali me strašno zanima jedna stvar. Vi sad treba da odigrate koliko komada od 5 minuta iz jedne predstave ili 3 minuta u ovakvoj situaciji. Kako postignete, da li je to u stvari profesija? Kako postignete taj nivo raspoloženja i energije? Pretpostavljam da je ovo u nekom delu predstave gde vas nosi neka emocija od početka, pa dođete do toga. Pa kako bih vam rekla, to vam je kao, ajde, ne znam kako da uporedim, kao sad u operi, recimo, pevate, imate celu, imate ulogu u operi. I onda se jednostavno izdvoji jedna arija. Znači, vi izdvojite jedan segment iz nečega što ste već uradili u kontinuitetu i samo izvučete taj segment koji već u vama postoji, čuči. Eto tako. Da li energiju kako postižete? To me zanima. Pa ono, sve što glumac ostvari radeći jednu ulogu tokom predstave, to nekako, kako da kažem, mozak, telo i sve ostalo to pamti. I onda vi samo jednostavno, ne znam kako da vam kažem, izvučete taj segment, ali već znate u kojoj ste temperaturi. To je to, da. Pa to je jedna od najfascinantnijih stvari kada je gluma u pitanju. Da, mada je uvek, u pravu ste vi, uvek je u stvari mnogo lepše i uvek je bolje kad je to u toku predstave. A ovo jest malo secnuto. Da, dobro, ali to znate samo vi koji izvodite te tekste, mi koji gledamo, ne znamo, mi uživamo. Dobro, jeste raspoloženi, dovedemo kolje onda? Kako da ne. Vreme za mog sledećeg gosta. Sa nama večeras, Nikola Pejaković. Si dobro? Jesam, jesam. Rekao kad koji reditelj može to da kaže u trenutku dok se sprema premijera, ovako blizu premijere, a? Pa kad uđu neke godine, onda može. Ti postane sve jedno ili naučiš kako s tim da izlaziš na kraj?
Dobro, hoćeš da opalimo neke reklame? Pa... Dobro, došao, pričali smo o ovoj predstavi ti i ja, ja i Andrija, on je to najavljivo. Znam da je veliki hit u Banja Luci. Radiš ovde i ono što sad mene zanima je, da li si nekad pre radio sa Cecom i... Ne. Kakav je to bio osjećaj, kapiram da nikom nije sve jedno ako dobije takvu glumicu za svoju predstavu? Ba nije. Ja znam što vam pričam, Ceca, sigurno mu nije bilo sve jedno. Nije, radovao sam se stvarno. I to je bilo jako važno da Ceca može i da je, kako bih rekao, dobijem. Odnosno, tako je, da može pristane, i da hoće. Da, i da hoće, naravno. Tako da stvarno mi je... nije to što, nego stvarno mi je čast što radim sa Cecom. Kaži mi, pitao sam nju, ona te baš nahvalila, pitam i tebe. Pa to je Serdar. Takva ideja večera, znaš što je. To nam je kao kombinacija za večeru. Gledaj, znaš što me zanima? Predstava je super prolazi u Banja Luci. Ili osjećaš sad neki pritisak da to mora u Beogradu da bude na još boljem nivou ili bar na tom? Mali osjećam, ali ne pritisak. Mislim, tamo je, i za nas je bilo iznenađenje tamo, ta popularnost odjednom. To je malo bulevarsko pozorište, Jazavac se zove, i za njih i za mene je to bilo. Mi smo u stvari krenuli od Ioneska. Ja sam krenuo da radim lekciju Ionesku, i onda sam shvatio da bolje da napišem novi komad, da ne jednog Ioneska ne štetim. I onda sam radeći pisao komad. Dobro, ja sam išao da gledam ono Šećer i sita, nosim kad i kocka. I to sam isto tako radeći lagano. Piskaro, da. Pa dobro, možda je to tajna tvojeg uspeha. Možda uvijek treba tako da radiš predstave. Pa jedino tako izgleda mogu. Pomalo. Dobro, onda nemoj da se siluješ. Uz neću pomoć, ne mogu sam to. Da, pa ko ti najviše pomože? Pa glumci. Glumci, da. Toku rada i jednostavno. To je jedan princip rada, već 10-15 godina tako radim. Te probe za stolom koristim u stvari da stvaram taj tekst. Taj tekst, da. U stvari, to je ljenost. Ne pripremam se za probe i onda kad... Vidim ja sad kako to ide. Sad mi je jasno kako to ide. Je li dobar reditelj ili nije? Pa jeste, odlično, zato što to je dobar, po meni dobar princip. Mada malo, to onda malo duže traje. Ali dobro, nema veze. Zato što tu je... To nije sve to zbog, nego zbog mog, naš predator. Nije. Nego zato što to je onda, znate što, to je ipak timski rad. I sad ako vi imate reditelja koji kod kuće onako sve smisli i onda te jednostavno betonira. Da. Betonira, te nabaca tim malter na tebe kao na glumca. Pokušava da istjera ono što je smislio. Da. Ali Nikola je ono, mi, kako da kažem, radimo sa nekom živom materijom. I mi i on i mi smo živi. Onda mi tu na licu mesta prilagođavamo kako bismo najbolje došli do naj... Tačnije izraza, da bom. Pa dobro, treba se i u tome, vi treba da uživate dok igrate taj lik, on treba bude ponosan. I mi to zajedno tu mesimo, to, jel? Da, i taj tekst je zahtjevao tu jednostavno transponovanje. Pak je to, okolnosti su druge i datosti su druge. I naučila sam novi izraz, lokalizam. Lokalizam. Da to bude lokalno ovdašnje, razumeš? Da se lokalizuje. Da se lokalizuje na ovu sredinu. Sad sam ja naučio. E, si naučio? Mene su naučili. Hoću da te pitam nešto. Ovdje sam pronašao da kada su te pitali dok se stiglo sa ovom predstavom da si rekao pacijent je još uvijek na stolu, otvoren je, ali je živ. Je li to istina? Pa mislim... Mala metafora, operacija u toku, on je otvoren, krv je svuda, rasporen je. Ali sve ide kako treba. Ali pa, ti ćeš ga zatvoriti i zakrpiti i to. Ne izgleda kao da će da se digne, da ustane. To je ta faza. Ali hoće. Ba nadamo se, svi se nadamo. Da li je istina da je lik koji Ceca igra ovde u Banja Luci igra muškarac? Zašto? Jeste. I kako? Pa tako se, tako je nekako bila ideja. A sad, kad smo razgovarali prije emisije, u stvari je pokojni Nebojša Glogovac trebao da igra u ovoj predstavi, da igra tu glavnu mušku, a Četko da igra majku njegovu. Samo što je bila neka ideja da oni obojica nauče uloge ovog drugog i da to već ne znamo ko će da igra majku, ali nismo, nažalost, to uspjeli da... Dobro, to bi bio revolucionarni eksperiment u pozorištu. Pa sad ne znam, nama je to bilo zanimljivo, sad da li to nekad, vjerovatno je bilo, nismo mi
Sigurno se to prvi... Ne verujem da smo... Ko zna pod kakvim okolnostima se taj razgovor dogodio. Pa sad... Da kažemo, ajde, nije bitno. Ne poznate su, ja mislim... Snimamo emisiju pa možemo da... Da, da, imam ja raznih razgovora u svojoj kartoteci. Da li bi nam otkrio, ja sad ovde također to imam, kako glasi pun stih... Ovo je stvari deo jednog stiha, naslov predstave. Jao. Cijelo telo tu me boli, moj život kurac goli. Tako je. Inače, stvarno ne psujem, izbjegavam. Jedino kad radim predstavu, onda se nekako pretvorim u... Ja iskreno mislim da umetnost treba bude lišena tih dogmi i tih gluposti. Čovjek mora bude slobodan kad radi neku umetnost i da govori onako kako mu se govori. To sam ja mislio dok nisam u bolnici završio. Onda sam shvatio da ipak malo da čovjek se kontroliše. Ipak, a? To mi govoriš kao neki savjet za mene ili... Pa možeš tako to da shvatiš. Ne znam u kom si stanu. Mladi Ivanoviće, možeš i tako da shvatiš to. Ja uvijek imam neku teoriju da se ništa ne dešava slučajno. Znaš, bez obzira što ljudi dolaze u ovu emisiju... Ne, nikako. S nekim razlozima, ja ipak se trudim s njima da razgovaram kao da smo negde ovako u dnevnoj sobi ili u nekom kafiću. I onda verujem da što god mi neko kaže, da mi s razlogom rekao, ja o tome ozbiljno razmišljam tokom noći dok ne mogu da spavam. Što je čest slučaj. Što je da, pa dobro, to je. Pa ko može da spava posle snimanja, realno? Ne može. Adrenalin šiba, uzbuđen si, ili posle predstave, pa jedan do tri, četiri ujutru čovjek ne može da zaspi. I tu se dešavaju gluposti, ja da mi kažem. Jeste, jeste. Ali to sad nije tema. I šta čovjek da radi? Tako je, kako da prekrati vreme, da nešto s rukama i tako, šta znam. Ceco, Nikola je zvrda. Nikola, izađi Nikola. Bane, molim te, ako si ikada gledao Australijan Openu, motaj malo leda u peškir, donesi kolje, ode da stavi oko vrata i meni. Jedan dok ja nešto pitam, pitan cecu. Dugo ste živjeli u Finskoj. Da. Finska je zemlja koju mi svi doživljamo kao Finci, u Finskoj, fin narod. Fina Finska, da, da. Kako je stvarno Finska i kako vam deluje ta razlika između nas i njih? Pa da vam kažem, ja mislim da sam jedno 200 godina iza njih. Da. U svakom pogledu. Kao sjajno, super, idemo svi sad napolje. Aplauz. Svi idemo napolje. To je dobro što smo mi iza. To je jako, to je fantastično sređena zemlja, ali i recimo taj kapitalizam koji je obuhvatio celu planetu u toj divnoj zemlji Finskoj i tekako postoji svest o socijali. Dugo su bile socijaldemokrate tamo na vlasti i to je prosto usađeno u njihov, kako da kažem... U njihovo biće. U njihovo biće, njihovo biće. I dalje oni, recimo, pospešuju natalitet na razne načine. Tu svaka beba, čak i ako nisu Finci, nego su ljudi koji žive u Finskoj, kada se žena porodi, onda ima godinu dana pravo na porodiljsko odsustvo, a da prima punu platu, a i muž, to sad ne mogu tačno da kažem, ali i muž dobija, pa ako se onda smenjuju muž i žena, oni se dogovore ko i kako. Tako da onda beba dobije jedan veliki paket i onu nosiljku koja se koristi dok valjda ima do 6 meseci, pa onda je tu odeća, pa tu je i onaj kao mali skafander, znate, da se zaštiti od zime i tako dalje. To je samo jedan od detalja. Ali hoću da kažem, školstvo je među prvima u svetu. Mislim da je zvanično najbolje da je sad po posljednim istraživanjima izbilo na prvo mjesto. Sad to nisam pratila posljednje tri godine, ali je na vrlo, vrlo visokom nivou. I sve je učinjeno u toj zemlji da se ugodi građanima, da im bude ugodan život. I stalno se radi na tome. Oni sada prave te, kako da kažem, pametne gradove. Da vam ne pričam šta je. Pa i kod nas. I kod nas se radi. Da, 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 baš je bio jedan naš prijatelj otuda ovde na savjetovanju o tim pametnim gradovima, pa onda je morao da objašnjava. Ovo se vratio, da. Objašnjavao je da je to u stvari jedan proces koji nije sad mi napravimo pametan grad ili pametno naselje. Ajde da idemo na naselje, ne možemo odmah grad. Ne možemo mi sada, nego je to jedan proces koji se stalno, stalno se o tome vodi računa i on se stalno unapređuje, unapređuje i unapređuje. A onda kada nije mogao da im objasni, onda je rekao, pa dobro, evo ja vam dajem jednu mogućnost, dajte nam jedno parče
Beograda, da vam mi napravimo to. Da mi dođemo i da napravimo, pa da vi vidite kako to sad dalje ide. Naravno, nije došlo do tog sporazuma. Po mi ne bi dali parče Beograda nikada nekome pametnom. Da. To svakako, da. A? Ne znam o čemu govorite. Ja mislim, ja pokušavam da pratim ovo. Da, da, ovo nije realno. Hoćeš da pitam ja tebe nešto, ne znam za predstavu. Ili ima songova ovih tvojih? Hoće biti nešto? Biće dva songa koja su u stvari autorsko djelo tih likova. I ja sam ih radio, odnosno Voja Aralca i ja. Baš sam juče to radio. Tako da nisu klasične pjesme, nego neki kao... Da, a si zadovoljan? Je, naravno, naravno. Mislim, zadovoljan sam čitavim tim procesom. Šta je sa bendom? Znam da imaš bend neki, u stvari menjaš i članove benda i imena benda. Ja ovdje imam čak i neki spisak, a ti me ispravi ako grešim. Bio je bend Kolja i Smrt bijelog dugmeta, bilo? Jeste. Kolja je zajedničko ime. Kolja i Grobovlasnici? I bio je. Dobro. Kolja i Četiri prsta? Bio je. Bio je. Dobro. Ko je novo ime? Odlučili smo da više ne stavljamo ime benda. Samo Kolja. Kolja, Kostinga? Pa, recimo, može i tako. Može i tako. Čekaj, liste da ste bili predgrupa ovaj snek? Jesmo, jesmo to. Pa, kad su me pitali, hoćeš da sviraš ovaj... Ja sam rekao, pa mislim, normalno. Nije važno. I da klasiku sviram, ja bih svirao. Pa da, naravno, to se ne propušte. Mislim, ne. Verujem da je atmosfera dobra na probama i tako dalje. Inače, među glumcima pričali smo već o tome. Ima jedan insert sa jednog snimanja koji nema veze s ovom predstavom, ali meni se dopala atmosfera tamo. Pa samo da mi oboje prekomentarišete koliko je to često pojava. No, pogledamo. Kaže bi... Kad ide pop? Ne ide pop, ti ideš. Ajde. Ajde, ajde, ja gledam ko luda i Dragana. Hvala ti, eto. A ja je guram ovako, ona mene odguruje. Ja je guram da kaže nešto. Ja je guram ono ovako. Ja čekam da izvineš mene da gurnja, ništa se ne došlo. Oči me sad sad nizam za pet minuta. Čekaj, nema se smijem se. Tu, ajde. Ej si se krstio. Akcija! Ej si se krstio. Jes. Kreteni, ja vas nastimili. Uvati se za pomoran. Radite kad može. Može odmah, ajde. Ej si se krstio. Jesim. Kako puti. Pa ne mogu, pre. Pa kako me to pita? Srčani zalizak mi je trenutno stao. Si Kristi, jesi? Ona priča da se ne bi smijela. Ajmo, ajmo, ajmo. Kurac? Pa ajde ti sad, kaži. A ovo je to uzdiše, jebote. Tiho, jer ovo je... Jer ovo je, ja ću ti pada blenda. Ajde, ajmo, ajmo, pada blenda. Evo, tu, ja bože. Ništa, sutra ćemo opet, dobro. Čekaj, koji beše ruka. Akcija! E, si se krstio? Jesam. Koliko puta? Tri puta, ajde, ću ti, nema se pojma nemaš. Ja znam proceduru. Ajde, ću ti pazi. Mama, gdje ćeš, mama? Mama? Izvinite malo, izvinite. Mami li? Idiju. To ti treće pitu minuta trenutno. Upao je pomoranđe, pa ovo je upao za njima, pa baca pomoranđe, Andra. Tu je negdje, tu je negdje. To je to, a? To je to. Nisam mnogo promušio. Dobar nisam, da. Ovaj... Izvinjam se, izvinite. Ništa, pa i mi smo se tako smeli. Meni je uvijek... Ovo se zove, hoćemo li ikad snimiti ovu scenu? Jeste uspjeli na kraju? Vidim da jezda se žali da pada blenda. To je ozbiljno problem kad se snima. Na kraju ipak Andrija uskočio u grobi i izbacivao one pomoranđe koje su upale sad. Dobro, to liči na njega. Njega sam pronašao podatak da si ti u posljednje vrijeme počneš da odbijaš uloge, da si odbio nekoliko uloga u raznim nekim serijama i to. Je li to istina? Pa, ja ne odbijam uloge, pošto uglavnom mali retko me zovu, tako da ne. A šta misliš za razlog? Bilo je vrijeme, nešto se poklapalo, te nisam mogao, te... Recimo, Srđan me zvao, igrao sam jednu malu ulogu kod njega, a dao mi neku veću, u stvari, razgovarali smo, ali trebalo da se ide u Njemačku da snima, da
u stvari ova predstava je ranije dogovorena, imala je ovaj... Tako da, recimo, to ne, nisam mogao iz tog razloga, sad da. Bilo je tu sličnih razloga. Tako da, ovaj... Ma, mislim, ovaj, sad da me zovu me, ali u zadnje vrijeme malo više, inače... Da šta viš da je razlog? Ja znam, nek sam... Puno se snima, znaš. Da, pa to je... To je kao kad te novinar zove u avgustu ovaj, da daš intervju. Aha. I kaže, dugo sam se spremao da vas nazovem. U stvari, nema koga, nema koga. Da napata. To je da. To. Ili ono dan za dan, znaš. Da. Ali ja recimo, kad zovem dan za dan, ja odmah kažem, vidi, ispalio me taj i treba mi pomoć. Da, to je pošteno. To. Ja mislim da je to okej. Okay, ne, evo, šta te lažem bez veze, kad svi znamo da te niko normalno ne zove sreda za četvrtak. Tako, to se prosto ne događa. Da li znaš da si bio deo ove naše emisije glasom? Nešto smo te iskoristili, ako si raspoložen da pogledaš, zanima kako ti se čini. Jesam. Aha. Vidi, grujice, Kalderma nema fuge. Zato se mora uklapat jedno do drugog, razumiješ? Mora se upasat jedno do drugog, jer u protivnom moraš paziti kako prelaziš džadu. Bože, da li je moguće, pa ko je pravi? Mi smo pravili, vidio se. Treba poslovom komedijski program za to. Vidio sam. Nisi ljut? Ma jok, ma mislim. Da li bi mogo da ti zamolim, znam da imaš jednu super anegdotu i neću mnogo da te mučim. Imam još jedno to pitanje za tebe, još jedno pitanje za vas, cecu i da vas pustim da idete na miru. Možda dva za njega, ali to okej, pošto je kasnije ušao. Samo da. Prvo je, da li je istina da si jedno zaspao u emisiji na trećem kanalu? Jeste, to je bila kad smo radili, kad smo imali Lepa sela, nešto je nestalo love pred kraj. Da, pa se skupilo sredstvo. I pravila se neka specijalna emisija. Bilo je nas jedno 7-8 u studiju i sjedili smo na nekim stolicama i pričali kako nemamo para i kako to je. Bili su neki inserti. I ja sjećam da sam sjedio do cvije. Mislim, toga se sjećam, da sam sjedio do cvije, da sam sjeo, toga se sjećam. I zaspao sam. I znam samo da me cvija ovako udara i ja sam se tu nešto budio i spavao i budio, naravno, dok ovaj... Tako da je tačna je ta... Tačna informacija. Dobro, znači, ovaj... Ko je bio voditelj, to me zanima. E, sad. Nema veze. Ne mislim sam... Kogo daje znam ga, mogu bi da ga zezam zbog toga ili nju, znaš. Stvarno se ne sjećam. Neko je bio, ono, s trećeg kanala onda... Jesi sad okej, ne spavati si to? Ne, riješio sam taj problem. Riješio si, dobro. Rekao sam, Ceca je rekla za tebe da si renesansni čovjek. Da. A ja sam joj rekao da ti smataš da si trenutno u periodu renesansa. Pa da, ja Nisam detaljista ništa, ne moraš ni ti. Samo kaži da. Pa jest. Živim normalno. Nisam nikad živio normalno. Mislim... Dugo nisi živio. Pa dugo, od kad sam se... Rodio. Za tvoju informaciju, imam sad žiro račun, imam ličnu, imam tako... Sve ono što nisi imao. Sve, imam ovu, već duže imam i ovu zdravstvenu knjižicu. Wow. Pasoš. To je imao i ranije, ali ovo ništa institucije nije priznavao nikako, ani institucije njega nisu priznavao. To je bio... I samo da kažem, ne zaboravim, kad smo pričali o tom kolji, samo da ne zaboravim da pozovem i tebe i Cecu i 2. i 3. decembra sviram u Domu omladine. E, bravo. Mogli bismo imamo zajedno, a? Obavezno. To je bilo cool. Kad smo kod renesansnog čovjeka. Da. Hoću još jedno pitanje tebe da pitam jer je smiješno, onda za kraj imam nešto vas da pitam. Da li bi ispričao ovde anegdotu kako izgleda provera zbog slinavke i šapa na graničnom prelazu kada ti prelaziš svoje vreme? Pa ispričat ću, ali vrlo je teško, i ne teško, nego malo je bezveze kad čovjek priča o sebi. Da je sad to anegdota nekog drugog. Ali ja se ne bih usudio... Ti zamisli da je neko drugi. Da, ali ja se stvarno ne bih usudio pričam anegdotu tvoju. Mislim, niko ne može ispričati bolje nego ti. Pa to je bila... Snimali smo opet sela. I ja sam snimao Složnu braću. I putovao sam
dio smo snimali u Prijepolju. I sad, bila je ona slinavka i šap, ona bolest, šap, slinavka i šap. Proguglat ćemo poslije, pa ćemo vidjeti šta je tako to. Uglavnom, na samoj toj granici, tad samo administrativno, ja kog sjećam, oni su stavili širinom druma neku spužu i auta moraju da prođu, a svi koji, malo je duži, duža je šala, slobodno se opuste. A ovi koji su u autima, izađu iz auta, parkiraju se, izađu i stoji vojni šator i dva lavora, jedan lavor je s nekom, neka tečnost smeđa neprovidna, i voda obična. I stoji vojnik jako ljut, tu stoji i ti moraš da gurneš ruke u taj, kako se zove, u taj lavor, prvo taj s tom nekom, brown nekom, i onda u tu vodu. I sad mi smo, išli smo jedno 3-4 auta, Bijela, Pera, Božović, nisu se pokupili, idemo jedno... U kolonu. I ja sam bio mamuran kod čepa, ali pa smo stali negdje prije toga, popilo se i ja sam bio onako veseo, kako je rekao. Naročito veseo, onako, taman me ona, upatila me ona... Rumenilo. Rumenilo me. Maja. Maja, bravo, bravo. Kad se neko razumije u alkohol, pa zna... Da, da. Uvodi, gažem, trenutno je u studiju Sveti Sinod po tom pitanju. Ima i tu, ali to je dobro. To ne bih da ulazimo sad. Imamo probleme sa crkvom i tako dobro. Bože pomoći. Ti tako vesel. Ti tako uvatila te Maja do lavora. Da, i ja sam sad, i sad mi stojimo u redu i čekamo tu nas jedno 10-15 i neki ljudi drugi i ovi naši glumci, ima ih jedno 7-8, pokojni, Manda, tako, Kojo, sad stojimo u tom redu. Ali taj vojnik bio jako ljut. Znači, on je stajao tu. I tu. I sad ja sam stao, pogledao ga i on stavi ruke tu. I ja sam gurno ruke u onaj lavor i nisam stvarno ništa, nisam htio to da radim. To mi je palo u tom trenutku na pamet, vjerojatno zato što je bio toliko ljut čovjek. I ja sam stavio ono jedno 4-5 sekundi i onda sam izvukao i krenuo da je joj majko. Pošto ja imam 4 prsta na desnoj ruci, to ne znam koliko znate. Ja sam krenuo da imam prst, ostao mi prst. Krenuo sam da mlataram rukom ispred tog vojnika, a on je čovjek ovako krenuo da se guši. I ja sam onda krenuo da nemam prst od rođenja, u redu je. Ovi ga iznose, već je to. Ja se okrećem. Ja se okrećem. Ovi leže, ovi moji. Red se rasturio. Eto, to je ta slinavka i šap. Poslije pitanje za vas, tec. Da. Vjerojatno ste primijetili da sam uspio da izdržim, da vas ne pitam ništa o boljem životu, što pretpostavljam da retko možete da izbjegnete. Retko se to dešava, da. Ja volim to uvijek da uradim tako i zanima me, po tom pitanju u intervju ste rekli da neće biti boljeg života. I da li ste mislili na seriju ili... Mislila sam i na seriju, mislila sam i na život. Da li mislite da ima više šanse za seriju nego za život? Nema ni za jedno, ni za drugo. Nema. Da li imate neku poruku mladim ljudima, onako, ne mora da bude glumačka, ljudska? Pa, opet je ljudska poruka da... Ja ne znam šta bi im rekla, verujte. Biće bolje. Ne mogu tako da kažem. Nego, eto, poruka bi bila... da se izgrade u... da shvate život kao jednu borbu bez prestanka i kao jedan posao. Jer život je između ostalog i posao. Ne posao profesionalni koji obavljaš, nego ceo život. Ceo život je jedna borba i jedan rad. Rad na sebi i nema odustajanja. Nema. 25. i 26. Tako? Da ne pobrkam opet. 24. Evo sad vam kaže 24. 24. je primjer. Zar to nije malo zatvorenog tipa, da ne zovemo ljude da ih...
Imamo mi 24. Ali ja... To morate pitati Andriju. Ajde, onda, šta ovo znamo da je otvorenog tipa? 25. 25. 26. sigurno. 24. je premijera, sad da li je otvorena ili zatvorena, tu ću se dogovoriti. Zavisi kakav nam bude predstava. Da, dobro. Ali 25. i 26. će sigurno biti otvoren. Neka probaju ljudi za 24. Tako. Ako se prodaju karte. Probajte za 24. ako vam kažu da nema, znači da će biti da. 25. Da. Mnogo hvala što ste bili moji gosti. Hvala što ste podelili tako dobru pozitivnu energiju sa mnom i sa mojim gledalcima. Hvala i vama. Nadam se da se vidimo još. Hvala vam. U pozorištu svakako. Ostanite sa nama, dolaze nam komičari. Koji nemaju pojma, by the way. Večeras sa nama Srđan Timarov. Srki, dobrodošao. Hvala lepo. Ti su me navadio da dolaziš na ovu novu. Pa dosadan, uporno, šta ću me, moram. Volim da sam s vama. Ne, uvijek si nam drago, stvarno. U stvari, ja te smatram već i poludomaćinom, to smo rekli nekoliko puta. To smo gotovili odavno. Tako je. Tako da, drago mi je da si tu. Znam da si stigao direktno iz Zagreba, da si požurio i mnogo ti hvala što se pomučio. Igraćemo igru rečenica. Međutim, ne znam da li znaš da bi igra bila regularna, neophodno je da Bane unese mikrofon. Ma šta kao? Bane unosi mikrofon! Ma šta? Tu smo našli ova tri rifa koja Ćelo ume da odsvira. Znaš, sve smo spakovali da to ima smisla. Gospodo, igramo rečenicu. Rečenica koju možeš reći kao opozicija u Srbiji, ali ne i tokom seksa. Dakle, možeš ovo da kažeš kao opozicija u Srbiji, ali ne i tokom seksa. Evo ja ću počne, može? Ajde, može. Pa, jedino smo kod Minje redovni. Možeš reći kao opozicija u Srbiji, ali ne i tokom seksa. Ali kod Minje mora rano da se ustaje. Sa Sarapom? Daj. Možeš reći kao opozicija u Srbiji, ali ne i tokom seksa. Želim da nas čuje i vidi svaki građanin i svaka građanka Srbije. Dakle, može kao opozicija u Srbiji, ali ne i tokom seksa. Izvolite, Perišiću. Braćo i sestre. Ja ću ovo da bojkotujem. Možeš reći kao opozicija u Srbiji, ali ne i tokom seksa. Čekaj. Moramo u dve kolone. Bože, seći kao opozicija u Srbiji, ali ne i tokom seksa. Ma bre, bolje svi zajedno. Obavit će to desnica. Možeš reći kao opozicija u Srbiji, ali ne i tokom seksa. Prošao bi ja i bolje da imam bar jednog simpatizera. Ej bre, Sergej, kakvi su to ispadi? Možeš reći kao opozicija u Srbiji, ali ne i tokom seksa. E, da mi je jedan duel sa Šešeljom. Sve ovo me je naučio Đorđe Vukadinović. Možeš reći kao opozicija u Srbiji, ali ne i tokom seksa. Puko je! Puko je! Puko je! Puko je! Možeš reći kao opozicija u Srbiji, ali ne i tokom seksa. Al nas ovi pederi ignorišu. Možeš reći kao opozicija, ali ne i tokom seksa. Pa dokle će Vesić da nam seče šumicu? Sada će da dođe Boško sve da vas razvali. Možeš reći kao opozicija, ali ne i tokom seksa. Treba skinuti Rističevića. Dakle, može kao opozicija, ali ne i tokom seksa. Gotov je! Možeš reći kao opozicija, ali ne i tokom seksa. Bolji bio Sloba. Možeš reći kao opozicija, ali ne i tokom seksa. E, aj sad jebi nekog drugog. Možeš reći kao opozicija u Srbiji, ali ne i tokom seksa. Ajmo, gospodo. Ima kraj jedno.
A u, bit će da sam ja jedan od 5 miliona. Taman uradim nešto i Boško mi razjebe sve. Možeš reći kao opozicija, ali ne i kao... ne i tukom seksa. Mogu da kažem nešto što možeš... Ne gledam što ste tako, ajmo, igramo stranje. Jel može nešto što možeš da kažem kao opozicija, a ne i tokom seksa? Može. Samo ti kažem nešto. To može i tokom seksa, nije bitno kako znam. E, bio sinoć i Timarovo, propiš to, brate. Možeš seći kao opozicija, ali ne i tokom seksa. Znaš šta, i Đilas je bio bolji od tebe. Možeš kao opozicija, ali ne i tokom seksa. E, vala, kad je mogo Vuk Drašković, mogu i ja. Možeš reći kao opozicija, ali ne i tokom seksa. E, zamisli kako je meni. Ja ovo radim zajedno sa Sergejom. Može kao opozicija, ali ne i tokom seksa. Ovo ovde, to je Metno Vesić. A, će Bastoć da izvadi. Dobro. Idemo na drugi. Izvinite se, prekidam. Moramo da žurimo zato što ja putujem. A ja sam doputovao. Ovo je doputovao ja. A ja odlazim. Dakle, sad imamo, ne znam da li si vidio ove naše igre kad komentarišemo fotografiju, stavimo fotografiju. Ne znam, jesi imao prilike da igraš. Možda nisi igrao, ali nadam se da si nekad video. Ajde, vidjet ćemo. Uglavnom, izađe fotka i onda mi izađemo i kažemo, recimo, evo sad ćemo, i sad ćemo da govorimo o čemu razmišlja pobednik na ovoj fotografiji. A, evo ga. Dakle, o čemu razmišlja pobednik na ovoj fotografiji? Gospodo, izvolite. Dobro je da su vezali pticu da ne odleti. Samo da nije pogrebno. Samo da nije pogrebno. Samo da nije... Pa ovo je valjda standardan položaj kada imaš 91 godinu. O čemu razmišlja pobednik na ovoj fotografiji? Samo da me ne restauriraju u gondolijera. O čemu razmišlja pobednik na ovoj fotografiji? Moroni me vezali, a mač mi nisu uzeli. O čemu razmišlja pobednik na ovoj fotografiji? A sad klackanje kroz gužvu, štrajk taksista. O čemu razmišlja pobednik na ovoj fotografiji? A ako prođemo pored Vesića, seri, seri, moj golube beli. O čemu razmišlja pobednik na ovoj fotografiji? Ao, sranje, izgleda će me stave ko ležećeg policajca negde. O čemu razmišlja pobednik na ovoj fotografiji? Vidi nebo, jebo. Hoćeš ti? Ajde, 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 furaj, furaj. Pa on nikad nije vidio nebo, brate. A ova su me pritegli kao da sam uzbunjivač iz Krušika. O čemu razmišlja pobednik na ovoj fotografiji? Ma znaš što treba na ovo da se naviknem? Po dosadašnjim i današnjim restauracijama ovak će me svako malo šetati. Malo ovako, malo ovamo, levo, levo. O čemu razmišlja pobednik? Valjda će da mi sačuvaju mesto. O čemu razmišlja pobednik? Mene ako vidi keba, najbo sam. Obre, jedan ti mogu je sitni pesak ove džakove. O čemu razmišlja pobednik na ovoj fotografiji? Kako je rekao doktor, burove obloge i svaki dan 20 minuta noga gore. O čemu razmišlja pobednik na ovoj fotografiji? Znam ja, rekli su mi da me vode na restauraciju, ali ova žuta traka da me ne voze u neki voz. O čemu razmišlja pobednik na ovoj fotografiji? Samo da me ne okrenu ka Beogradu na vodi. O čemu razmišlja pobednik? Idemo, gospodo, ajde! Jao bre, Smederevo, ceo život zevam u Dunav, hoću da vidim uvac. Izvedeš nam! O čemu razmišlja pobednik? Idemo, gospodo, još malo pa nestalo. 1928. sam bio previše skandalozan, kad sam bio go. A sad sam 19. izgleda premalo napredan. O čemu razmišlja pobednik? Idemo, ajde! Jel imamo neku? A? Imam ja. Eto, vezali me da ne šetam.
Jebe, odmah ću ja, jebe još ja. Pravo da vam kažem, ja ne znam šta vas plaćam, samo se namestim, je. Ne bre mene da skidate njega. Dobro. To je to? Stiga, kako ti se dopalo, jesi zadovoljen? Top Gun. Top Gun. Bravo. Onda u to ime, Bane, sada iznosi mikrofon. Hvić. Bravo, Bane. Jel bez džingla iznosiš? Jel bez džingla iznosiš? Ja mislim da je vreme da... Mislim da treba ti napravimo džingl za iznošenje, ćela je zreo, može da savlada sada još jedan džingl. Jesi spreman, Macu? Pa da, pa normalno. Gledat ćemo se još u ovoj sezoni, normalno. Tako da ljudi ne moraju da brinu, vidjet ćete i kad treba i kad ne. Biću dosadan dovoljno, da. Tako je, sledeći put, go! A, imamo specijalno. Idemo, znači. Vidi, ako bi nekog žene htjela da vide golog, onda si to ti. Iskreno, da. Evo, naš... I to iz ženskog ugla. Ne. Napravi anketu, ne. Naše tvorice smo razgovarali, kog glumca bi volio da vidimo golog. Razumeš? Sad dobro. Ja sve. Da, Perišić sve. On je, ali drugo, on je neka druga priča. On ima neki problem s glumcem. Ne, dobro da sam... Ti si taj. Onda smo pitali žene. Evo, sve ove žene u publici su rekli da bi vole tebe da vidi golog. Puti se da hoćeš da im lomiš srca. Ne znam ovaj... Možeš sledeći put. Evo, sledeći put. Imam ja vremena, imam. A ja sam na drugom mestu. Da. Treba da ideš prvo da se skidaš go kod Baneta kući da uvežbaš. Da, zavisi koji je žanr Baneta. Bane Ričević, probaćemo sve. Koji smo žanr, iako je umetnost, bitno je da je umetnost. Mora umetnički. Mora bude umetnički, pa je. Znači, ko pobednik, onda ovako snažno i ljutito, ja idem na to, ptica, mačiš, to, ja idem, konan. Tako ideš god, ptica, držiš mač, streljaš pogledom. To. Streljaš pogledom. Važi. Uvežbaću, navežbaću. Dogovoreno. Specijalna muzička gošća večeras, Ana Stanić, ona će 24. oktobra u Centru za kulturu Vlada Divljan održati, da kažemo, intiman koncert sa simfonijskim orkestrom. Dođite da čujete njene mnogobrojne hitove u drugačijim aranžmanima, dobro ćete se provesti. Večeras u spratnju našeg benda, Ana će izvesti jednu od poslednjih pesama, mislim poslednjih sa poslednjeg albuma, koja se zove Bolesni. Ana Stanić, ostanite sa nama. To je to, kraj još jedne epizode, veoma važan petak je sledeće nedelje je naša 500. epizoda, moj 44. rođendan. Da, to smo sve objedinili. Dobio sam jedan orden, to ćete sve vidjeti sledećeg petka u našoj jubilarnoj epizodi. A sada vikend, bit će sunčano i mestimično dumereno, oblačno, sa temperaturama koje ćete moći da podnesete. Još uvijek nije došao kraj meseca, tako da neku kintu verovatno imate. Nemojte mnogo da trošite, jer ko zna, daleko je prvi, ako me razumete. U svakom slučaju, mi ćemo navijati za vas da vam bude dobro, da se pre svega smete, da se dobro, smeh je mnogo važan, morate se smete svakog dana, bez obzira kakva je zemlja u kojoj živite. Ali dok se smete, treba da znate ipak da vas mi volimo i da bi nama značilo nas pogledate sljedećeg petka u 22 na Novoj. Lako nas, prijetno, već Stjepan Ivanović.